govori Veliki brat. Veliki brat poziva pištavca u ispovedovicu. Šta te ne bilo pištavcu? Veliki brate, ovaj me je iskopao oko, znate, onda sam ja njega udario, onda je došao još jedan i onda ga on udario, onda su se oni poljubili i onda su otišli u krevet i ja boj sam se, zato što su geli, ja to je ispala, dobro sam, znate, onda je došao jedan krmak majke, onda ih je sve pogazio, onda je eksplodirala cela kuća, znate, onda sam ja došao kod vas, a ja sam to halucinirao. Ti si Peter? Znaš da je to zabrano biti Peter? Za to ćeš biti strašni posljednik. Hvala vam veliki brate, neko ovo ostane između nama, molim vas nemojte da kažete nikome i ostalima, molim vas neko ovo ostane i da nema više posljedica ovoga, hvala brate. Nema nam čemu za tvoje molitve, sad zađi ispovedanice, pa ćemo da se, da ćemo kasnije da se dogovorimo. Izbacivanje je počelo. Učesnik velikog brata koji ima najviše glasove za izbacivanje je... je piskavac! Piskavac imaš minut da se spremiš. Ma šta prezi mene izbacujete iz velikog brata, mamicu vam ja vašu jedan bre, pušite mi bre tuki ti veliki brate, kretenu jedan užasni muš pičku materinu da se nosi cijela tvoja familija i ti u dupe da ti jedan mršu pičku materinu sve da se nosite. Piskavče, izbačen si, napusti kuću velikog brata. Piskavče, izbačen si, napusti kuću velikog brata. Piskavče, izbačen si, napusti kuću velikog brata. Ma dobro, ajde, idite u pizdu materinu.